sada mi se u studiju pridružila jedna mlada dama zajedno sa svojim profesorom gitare, koja je protekle nedelje bila u centru pažnje javnosti iz razloga što je pobedila na jednom niškom muzičkom dečijem festivalu. Dakle, Zrenjaninka u Nišu je pobedila, jedina inače i takmičila se iz ovih krajeva. Njeno ime je Ivana Gorščak. Ivana, dobrodošla i sve čestitke. A Ivana je tamo nastupila, zahvaljujući svom profesoru gitare i muzičkom producentu Ognjenu Cvekiću, čiju zapravo tekst, tako, i pesmu je pevala. Ognjene, dobar dan, vi čestitke. Bolje vas našao. I vama, jeste, tako, vama idu u stvari prvo čestitke jer ste vi napisali tu pesmu. Pa, kako bih rekao, kada je tako neka prilika, uvek prvo se gleda izvođač. Uvek nekako izvođač ukrade slavu, pa, jel da? Pa ne, to i treba nekako da, jer mi svi koji radimo na tome, uvek budemo negde u pozadini, a ona je mlada i lepa, ja sam uvek tu negde iza. Ne, evo sada niste, sada se vidite. Inače, ja nisam njen profesor gitare, ja inače radim, što bih ja rekao, u slobodno vreme kao profesor gitare u muzičkoj školi. Da, ti sviraš violinu. Ali sa njom sam konkretno radio na ovoj pesmi kao muzički producent i autor pesme. I kakvo iskustvo, ćemo prvo Ivanu da čujemo, nosite ovako sa ovog festivala. Ivana, ti? Pa, baš mi je bilo lepo, jako mi se svidjela sa druge pesme i pevali smo i zarazne su baš, tako da. Tvoja pesma se zove Žmurim, je li tako? Da. Da. Kaži mi koliko dugo si se pripremala, vežbala sa Ognjenom? Pa jedno, dva, tri mjeseca. Dva mjeseca, tako je bilo, da. I, jel si imala tremu na nastupu? Pa ne baš, ali bilo je baš puno ljudi. A jesi očekivala, obzirom, eto, kao što rekao, jedina si iz ovih krajeva se i takmičila, jesi očekivala baš da će ovako biti zapažen tvoj nastup? Pa, ne baš. A, ili ovdje ne očekivao? Ja jesam. Iskreno, ja imam baš dugu tradiciju učestvovanja na tom festivalu, generalno na svim tim dečijim festivalima u regionu i po Evropi. I sad ne mogu da se setim, nisam baš vodio precizne evidencije, mislim da sam do sada 3 ili 4 puta uzeo Grand Prix na majskoj pesmi u Nišu. Znači, to je naš najstariji festival u regionu, mislim da je 47. 47. po redu, 74. godine je osnovan i mogao bih reći, verovatno, jedan najzbiljniji organizovan festival u regionu, gde se zaista vodi računa i o selekciji, i o izvođačima, i peva se uživo, i poklanja se dosta pažnja i autorima, kako bih rekao, ceo tretman i sve u vezi tog festivala. Ja imam jako lepe uspomene na sve to, kroz sve ove godine. Evo sad sam baš, nešto smo pričali hodniku, pre 15 godina sam prvi put učestvovao i pobedio na tom festivalu. Znači, 15 godina već ja sa njima sarađujem i stvarno je bilo uvek lepo. Tako da sam ja negde očekivao, ja otprilike znam šta se dešava, znam otprilike kako sam i moje mogućnosti, to jest gde sam pozicioniran u tom svetu dečje muzike. Tako da sam ja očekivao rezultat, iskreno. Ne mogu da budem baš lažno skroman. Ivana nam je skromna. Ona jeste malo skromna, ja sam iskreno očekivao i bolji plasman. Sad, desilo se tako kako se desilo, nikad ne komentarišem ove odluke žirije ili sve to, ali mislim da je Ivana dobro se tamo predstavila i da je lepo uradila taj njen deo posla koje je trebalo da uradi. I ja sam potpuno zadovoljan kako je to ispalo. Jeste dugo vežbali, pripremali se? Suštinski nismo jako dugo. To je trajalo kalendarski 2 meseca, ali u principu to je bilo nekih 5-6 proba u ta 2 meseca. I nije tu bilo puno posla iz prostog razloga što je Ivana naučila na tu neku rutinu. Ona je između ostalog i đak muzičke škole, a mi njih tamo učimo i kako se radi i sistematičnost i da ona već ima tu radnu rutinu koja je omogućila da za kratko vreme uradi velik posao. Ivana, i baviš se pevanjem, je li tako? Da. I u horu si, je li tako?
Pa nisam, mislim, u osnovnoj jesam. Odnosno u školici, jesam. Baby Road Studio, ali tako, Marka Pečić? Da, kad ste sad pomenuli, da, moramo pomenemo Marka Pečić, jer Ivana je došla kod mene. I Marko mene treba biti danas sa nama, je, da, ali nije stigao. Ivana je kod mene zapravo došla na preporuku Marka Pečića. On je bio spona između nas dvoje. Mi se nismo pre toga znali i ovaj, meni kada je trebalo dobro dete, neko, ja sam zvao Marka, rekao daj neko dobro dete da peva. I on je rekao, Ivana, nije ništa ni razmišljao, to je bilo prva... šta si sve ovako do sada pevala? Koji žanr? Čemu najviše uživaš? Pa ja pevam što da stignem. Naprimer, više pop sad na tim časovima i tako, ali idem takođe na muškolski hor i tu pevam. Sad ću pevati na maturi. Trebala sam i sa horom, ali ne, nego ću solo pevati i to. A, ćemo imati prilike da te čujemo negde? Pa, ne. Čini mi se, mama reče da sa horom, tako Sanjalice ćeš nastupiti. Da, to će biti 23. U Gradskoj bašti. Ćeš imati solo nastup ili sa njima zajedno? Pa, sa njima, ja ću, tačnije, ja sam njima gošća, ja ću pevati i oni će... dok ja pevam... Imaće solo nastup kao njihov gost. Kao gošt. Da. Sviraš i violinu, pretpostavljam da negde i dalje sebe i budućnosti vidiš u svetu muzike. Da, samo baš ne znam, ne želim, neću nastaviti za srednju, najverovatnije. Nećeš nastaviti srednju muzičku, ali sam sad želim da budem arhitekta. Opa, lepo. A zašto to ne, evo kako se pokazalo i da pevaš? Lepo, možda pevanje, možeš da se baviš i dalje. Je ti se dopao taj osjećaj kad izađeš na scenu, kada te publika pozdravi, aplaudira? Da, naravno, i vas, čim sam došla kući, odmah smo se podržavali, svi su me. Čije ti mišljenje onako najviše znači kada čuješ posle nastupa? Pa, mog razreda. Tvog razreda? Da, od porodice znam da će me podržavati, čak i ako... Misliš, nisu objektivni skroz, ja? Da, a razred znam da bi mi rekli kad bi, mislim, ne na neki bezobrazan način, nego... Ali iskreno bi ti rekli, ja govorim da bi ti Ognjen iskreno rekao. Svi su bili, govorili kako lepo pevam, svi su mi hvalili su me, pa da. A šta su Ognjen i Marko rekli? I njima sam svi. Da, mislim, Marko da, zapravo ne znam što je Marko rekao, ja sam da odmah, ja sam bio toliko, ja nisam mogao da idem taj dan za Niš, pošto sam imao ovde nekih obaveza, ali mama je slala snimke, ja sam bio u toku dešavanja. Kao da si live bio. Da, bukvalno sa malim tom zadržicom, ali ja sam bio u toku i to je bilo, ja sam stvarno zadovoljan kako je to sve ispalo i ona je imala taj ubedljiv nastup i sve je bilo zapravo kako treba. Zato kažem, ja mislim da je mogla da osvoji i još neku nagradu u odnosu na to kako se ona tamo pojavila i kako se predstavila, ali opet to je sad odluka žirija. Zato ja kažem, ja mislim da je šteta da se ona ne nastavi baviti muzikom. Pa dobro, to ne bi bio jedinstvo, ona kaže hoće arhitekturu, imali smo mi još jedan tako primer gde je članica jednog, ako ne našeg najvećeg benda, Margita Stefanović, zapravo bila diplomirani arhitekta, a svirala je u grupi Ekaterina Velika, imala zapaženu karijeru. Znaš kako, ne možeš pobeći od toga što voliš i što ti ide. I što ti je suđeno. Želim da nastavim da pevam i to, ali ne u srednjem muziku. Pa naravno, zato kažem, ne mora to biti formalna škola, ali možeš nastaviti da pevaš, tako. Dobro, ja bih sada da mi zajedno s našim gledocima pogledamo snimak. Vrlo rado, da. Ako se slažete, jer onako nekako to će najbolje da govori ovo čemu smo mi pričali. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam što ste nas zvali. Želim vam još puno ovako talentovane dece da sa njima radite, tebi isto, da ne napuštaš pevanje, jer vidiš da ti dobro ide. Možeš ti biti arhitekta i svašta nešto još. I puno uspeha u svakom slučaju. Gledamo sada tvoj nastup. Hvala ti. Hvala. A mi malo pa se opet dotaknemo ljubavi. Kako i ne bismo kad ona pokreće svet. Jer kao što cvet ne može da raste bez sunca, tako ni čovek ne može bez ljubavi.
Za kompoziciju Žmurim, muziku, tekst i aranžman napisao je Ognjen Cekić, a peva Ivana Goršćak, učenica 6. razreda osnovne škole Đure Jakšić iz Zrenjanina. Zajedno sa njom na sceni gledamo i Teatro Dance Studio. Thank you.